gladna, mi, a samo ti jedi, da vidimo mi kako ti to jedeš. Zagrabiti to, tako se jede. Ti fino to šugao. Da, mogu ti malo očistiti bradu. Malo samo, pa vidiš kakva si. Čekaj, imaš riža. Dobro. Kako napuniš vilicu? Da ja vidim kako napuniš vilicu i vilicu. Puno, napuni. O, kako napuniš da vidim? Se sve puješ i ne čini mi se. Šta je, malo palo sa strane, ma nema veze, a? Ti obona. Tako se jede, sinko moj, to je glad. Da ti pokupim malo. Majku ti tvoj. Ti ja malo pokupim. Zašto? Ajde, ti pokupila da vidim. Ajde, napuni žlicu, vilicu. Tako se jede.